Господин Дибо? Да, резте. Как зовете? Опет дом, как се зови, Коя е докторица? Па, ви морате кон мене на преглед. Не морам, ја никудич кога сме преглед. Морате прегледат гузицу кон мене. Ја виш глупоче. Хало, господин Дибо? Јер пиете таблетите кое сам вам дала? Ја виш. Хало? Ти таблетите пиете? Ето джамбо. Господин Дибо, ви требате пи таблете јер сте поремечени. Нисам. За побршање. Ја сам здрав особа. Нисте ви здрави. Рети, брато, стај се. Па ја знам да је здрав. Nije on zdrav. A koje tablete ti pije, Živo? Nikakve tablete ne pije. Pa šta se bavim tu? Gospod Braco pije on tablete, ne vjerujte mu. Za šta tablete pije? Jambo, pije tablete protiv... Da skine s linije. Halo? Halo, kako tablete pije, za kaj? Pa on zna, nek vam on kaže. Ja znam da pije tablete i sada i sama. Ma nikakve ne pije, loše žena. Pogotovo žena pa loše kuć. Pa dobro, pobiš u terenu ili ovako to nije. Pa ne pijem ništa, vezi za žena loše. Ne, on pije tablete za pijenje što zdravi. A da, skinete joj srnije. Šta pojete? A guzi su stare tablete? Da, da. Laže. Kako su te tablete, brate? Laže. Laže, a? Da. Ne, lažem, gospod Đibo, nemojte se igrati. Pa daj, svi te slinije, šta ti je? Bože, dragi, a su to velike ili male tabletice? Velike, velike, jer treba je tako. A oči svi slinije? Jesu crvene ili bijele? Pa daj, prestane. Crvene. Crvene tablete? Pa daj, džambu da... A, to je za zdisanje Hašima Hučuka. Tako je, bravo, gospod Vasa, nije istina, vidi da vaša žena. No, ne, sam pitan, ovako pitan. Znači, to su tablete, staviš ga u budu... Pa daj, sviđu slinije još jedan puta. Molim te, ugasite. Gospod Đibo, nemojte se igrati. Pa ugasite, daj, šta izmišljavaš? A koliko dođu te tablete, gospođo? Ma daj, laže, vidiš, taj pitaš da... Ali to njemu dam besplatno, pošto on mene zadovolji u ordinaciji. Ali skušu te tablete? Ko te proizvodi? Pliva? Pa to vam je ilegalno, nije to pliva, ilegalno se uvoze. A je, iz Kube? Da, da, iz Kube. Da, eti džambu da makam telefone. Bože, dragi. Ja ne znam, ja to prvi počujem... Makam telefone sa krana, više ja idem... Ja prvi počujem da se te brojca sada u budu. Idem gore, ajde. Gospod Đibo! Gospod Đibo! U ponedljak na kontrolu. Nema od toga ništa. Zajebi. Ima. Nemojte se igrat samo. Zajebi, ne, sad sam to prijat. Ne igrat se, gospod Đibo, najebat ćete. Aha, oči ti... Dajte recite, halo. Halo, da. Laku noć. Medem ti ga malo. Tako, Đibo, ajde, daj. Gospod Đibo! Daj, makni je. Halo? Mednem ti ga malo. Hvala. Viš i mene stavlja malo isto. A ja se ne ručim, Đibo. A hoće makam se slinije. A viš kaj mi rekla? Da, hoće makam slinije. Daj, hoće makam slinije. Gospod Đibo, nemojte se igrat. Daj, makam se slinije. Džambo! Gospod Đibo, jer me čujete, gospodine? Neću, da se budem svi čuje, koji opet ne čujete. Hoćete doći na kontrolu da se ja i vi malo igramo? Nemo, ste mi što igrati. Morate tablete popit, nemojte zaboraviti. Ma da, idi, kragu. E, bi se igrali sa ono možda? Ne bi. E, kad ti ga cigan uvali. Tako je, brato, znamo. Tako ti čast. Ma daj, Džambo, ej, ti, maknem te telefone. Eto, Džambo, da maknem telefone. Džambo, šta me jebeš? Gospod Đibo, zašto se živcirate? Zato što znam da me propulacijaš me, govoriš glupoci da o ljekove, ja sam zdravio ljekove, ne moram nikad piti. Ne, niste vi zdravi. Jesam, da, jesam, brato, šta je? Šta je, pa vi ste poremećeni, gospodine. A da, ne, čuješ tu da vam. Kako je rekao?